Depozit stanarina pa tek onda useljenje. Stanova za izdavanje ima po celom Beogradu, ali oni koji se u nekretnine razumeju jasni su da je ponuda loša. Najtraženiji su namešteni stanovi, a vlasnici sve teže pristaju na useljenje dvoje ili više studenata, iako je to za one koji plaćaju dosta povoljnije. Cene zakupa malih stanova su uglavnom skoro ostale iste, zavisi od strukture, kvadrature, od lokacije i cena takvih malih stanova je od 100, 150 do 300 evra. Roditelji uvek gledaju da takav stan zakupe blizu fakulteta, deca gledaju i ljute se, žele blizu poznatih kafića. Savet roditeljima i budućim stanarima je potpisivanje ugovora, koji po zakonu ne treba da bude overen. Također, ukoliko se ulazi u namešten stan, najbolje je napraviti popis stvari i pismeno precizirati ko je zadužen za plaćanje popravki. Ali ono što je bitno i za roditelje i za onoga koji izdaje, moraju se kontrolisati oni koji su u stanu, da li redovno plaćaju račune za struju, telefon, grejanje i sve što ide uz to, a stanodavac treba da ostavi mogućnost da bar jedan put mesečno u vreme koje to odgovara stanarima dođe i obiđe da vidi da li je stan u redu. Najveći izbor stanova je na Novom Beogradu, gde su i cene nešto povoljnije. Najteže je naći smeštaj u centru grada, u blizini tehničkih fakulteta, medicine ili veterinarskog. Ipak, kvalitetan stan najlakše je naći na Kumodražu i Voždovcu, gde su stanarine nešto niže. Jelena Milevski, Moja televizija.